Ako pitaše kako mi je, da ti roknu samo dvije, uhuj, sve bi ti se samo prikazalo. Mašala, mašala, koga to vide, moje mu bareć okice, ma kom je to došo, kom je to došo? Otkud ti, moj momo? Da to nisi i ti došao da prodaš svoje stvari, e pa onda opet u Srbiju raspali. Ma daj uzere, ne budal, nisam ti ja neki dor, znaš da sam otić i ja moru. Nešto te pitat moram, da ti možda nisi pucao name ove minule dane. Ama kakav pucu, ja sam samo pomalo sa njima rakiju pijucu. Šuti, ne smije niko za to znat. Mogli bi te uhak dat. Znači što mi je rakija bila draga, mogao bi do Haga. Pa to ti je genocid. Učestvovao si u davanju borbenog morala i zato ti more otići glava. Ali ja sam gledao kod vas na TV BiH kako ste opet oprostili svima i da sad može komotno svak na svoje. E to si dobro čuo. Samo ti si uzeo moje i došao si po svoje. Eto kako ću ja zamoliti Kema da te svaki dan ne lema. Pa to znači, meni je najbolje da se opet uhvatim pala. Za Kema svi će reći, pusti ga, znaš da je budala. Svašta. Jašta, ali neću treća. Dobro je nek ode. Kakav sam prije mahnit bio, ja bi ga more bit opet ostavio. Furam krizu, ne prilazi blizu, hu, mašala. Sam se odlučio da ostavim pesma, a da poljažem za kamion sa preko lice. Od pesma nema nekih nafaka, samo trče tamo, trče vamo, nema ništa. Ja uljazim u kamion da poljažem za preko lice, molim te lijepo, vozim niz bistrik, fatam se za kočnic, nožnic, nić. Ja fatim za kočnic, ručnic, nić. Ja fatam za voljan, nić ne radi, pičko mater. Ja uljetam u drakso radi. Ah, mi svaka čast. Hađo moj, najgorije ti je kad te neko provali i ne upali ti šuplja, znaš. Onda moraš ti imati nešto u rezervi, neki zanat. Zanat je zakon, ja sam razmišljao ovo ono, najbolje ti je pekar. Znaš što, jer narod imao nemo, za hljeba mora imat ba, nema drugi. Odijem ja kod jednog starog pekara, reko Amđa, kako je što ima kaj dobri, reko... Ima li posla za mene, kao ima ako hoću ratre, ko hoću. Odmah mene obuće, dajem bijelu kapicu, mantil, pape, tole, sve. Ja se pogledam u špiglu. Ja original ginekolog, kakav peka. Kaže, momčino, vidiš li ti, kaže, ovdje vreću s brašnom. Vidim, reko majstore. Unju ćeš odmah ovdje sasuti u šerpu, ovu vreću brašna. I ovo je paket germe iz ove šerpe, vode ovo sve saspi. I dobro moraš promiješat. Kad ovo promiješaš, nek ono malo stane, jer mora začekat da se nadigne, bravo. Ako se odmah ne digne, šta je razlog? Rekao, pa sigurno majstore germa, ono stari, rekao, zali ili malo oblažno. Ma bravo, momčino, bit će nešto od tebi. Ja ovdje godinama da veram sa ženama. I ženama ti je teško udovoljiti, vidit ćeš ti. Jer žene su one kad prave hljeb, ona bi čim ga dofati i stavi da se digne. Ne mre. Germa je taka, mora imat svoj proces da nadođe, jel da? I kad nadođe, onda se nadži. Hvala Bogu. A vidiš vamo dok ovo nadođe, dok se malo nadigne tijesto, ti imaš vamo peć ovu na drva. Hljeb je najbolji na drva. Jer on najbolje mirišiše, razumiješ?
E, i tako onda vamo ložiš, hajcaš ovu furinu i vidiš ovu skalu. Kako ti ložiš, ova se skala sve pomalo diže. Vidiš, i kad dođe ovako do ove ovdje crte, to jest kad se nadigne, onda vamo pripremiš lijep, fino ga izvagaš i kad je ona vruća, kad je odgovarača temperatura, onda ga moraš u nju staviti, bravo. I kad ga staviš, onda moraš dobro zatvoriti da dihtuje. Jer ako ne dihtuje, ubiti ona para i onda ne miršiš je ono baš najbolje. Razumiješ? Slušaj, sad, i kad ga gurno čekaš do ove skale da dođe i onda ga moraš izvati. Jes konto, rekao jesam, haj kada vidim. Ja tako uradim, pripremim ga, ja stavim ga i zaklepim dobro. Ali šta će se desiti? Ja pripremam drugi, tamamno počelo da mršiši, kad men majstor mali, vadi ga. Rekao, majstore, nemoj, tek sam ga stavio, rekao, tek ono mršiši, rekao, ma vadi ga, joj, nemoj, rekao, majstore, meni žao ga izvati toliko muke i odmah ga vadi. Kaj, šta sam ti rekao, bolam, pa ne znaš ti kako ovdje sa ženama da verat. Ženama je teško da voljiti, kakav god joj daš, ona će mu njemu mači manu, vadi, vada ja znam šta treba. Hajde kontao majstor, rekao, stariji čovjek, ja ga izvadim, razumiješ? I tako ja to sve pripremim, cijelu noć sam ja radio. Kad ujutru 4.20, eto te one stare, one gluhane, one omeragince. Eto na nu šubu se men nabije i kaže, majstore, šta je rekao omeragince? Jel se jutro snadgu? Ona pita za majstora, znaš, on se nadigne, star čovjek u 4. Rekao, nije spava, ajma jutro svruća. Ima, rekao, omeraginca, ima, vagu šuću nek ima. Rekao, omeraginca, kaki ćeš? Kaže, kaki ima jutros? Rekao, imaš ovaj manji tvrđi i ovaj veći, ovaj mekši. Bog ti dao, daj mi taj veći kaj tvrđi. Nema, rekao, omeraginca, taj imaš manji tvrđi, a veći mekši. Taj mi taj veći turi u ruku, lahat. Nema, rekao, jebem te gluhu, čuješ li bona? Kontam nešto, pa majstor je upravo bio, jest kakav god joj, ti staviš, ona će njemu naći manu. Zato bježi bas konso žena, ne treba njima ni stavljati, nek same pravi hljeb, jel tako? Čamko, što je rane? Ti samo bljevkaš, pa nemoj mi ti ja caka više ljahati. Odlučio sam čvrsto da tužim komunističku partiju Jugoslavije i partizanski odred, koji je 41. godine ušao u kuću mog rahmetli djeda, skinuo mu fes glave i od tog fesa pravio petokrake svojim partizanima. I od tog dana, pa sve do danas, mi nismo mogli da pjevamo kao pioniri mali onu pravu našu pjesmu i zakletu pionira. Zelenu maramu nosit ću ja i crven fesić, tra la la la. Djamko, šta je sad, bolan? A da znaš ti kako se u Pazar u disko cura zove na pljes? Ma ne znam, otko tu ja znam. Znaš kako? Malja, ona kaže, ha, a ja si horna zem pljes. Kaže, na vola, kako god ti hoj. One, two, three, ah! Alo? Ah! Alo? Merhaba. Isme ti? A ljudi moji, kao sektorca, ko robot priča, žena. Slušaj, halo sektorci, ima li smeta? Pa reci džemo ga treba, bona iz Sarajeva zove. Ovdje oduše mi impuls, oduše pa vidnji. Slušaj, hajde ti uzmi olovku i piši, bona onaj, reci Ismetu džemo iz Sarajeva, jes. Otvorio sam onaj muslimanski butik i treba vam ekskluzivne robi, pa zapiši ga on kad dođe, on zna. Gdje piši, Bona? 100 komada svilenih dimija od Armanija. Pesova različitih veličina, samo Elezovi. Fermena 200, oni Karlo Karlući, znaš. Nemoj mi dupljaka, ovi turski slat. Čakšira mi pošalji 150, ali Levis. Treba mi 500 pari na nula, samo Adidas. Kaloša mi pošaljite 100 komada Diadorni. Feređa, hoću samo Sergio Tarčini. Šamija mi možeš staviti od Rašci jedno 200 komada, ma ja vidim kako ću ići. Te spiha, hoću samo Elanovi, 300 komada. I poslaće mi Ismet koji Ibrik, onaj Ceptera koji ima, jedno, ma može jedno
40-50 komada nek stavi. I ako bude imao koji zašlepan na leteći čilim, nek mi stavi, znaš. Eto, je zapisala. Halo? A, čudne žene, majko moja. Upravo u naš studio Agaton stigao je neobičan faks iz Tokija. Poznati doktor Kitumi Yashi iz Japana pronašao je lijek protiv ćelavosti na taj način što vrši presađivanje očiju na vrh čela. Ne valja se nikom rugati, može Bog svakom dati. Džamo, može brad ovljetim. Čekaj, Balan, stani malo. Evo jedan fazon ratnije. Mislio sam da ga nispričam, ali ipak moram. Došao moj Aran Meho s linije, konačno zadužio Zolju. I sav sretan, umoran, došao kuć ujutru, ulazi na vrata, rasprema se i kaže majke: majko, ovu mi pušku skloni, a ovu Zolju nemoj ni za živu glavu da dohvatla, i ako ko dođe nek ne pipne. Ja odo leću malo da odmorim. Majka ko majka okonje čačni bačni i probudi Meha: sine, sine, haj Boga ti ustani, sam da, da mi objasni šta je ovo, kako je ovo. Bježi bona stara, haj kasnije, rekao sam ti ne dira. Haj Boga, ja ne mogu kada živa pojeti da se dinim šta je. Ustani Meho, kaj majke, dedir, otvori dir ovaj prozor. Ona otvori, ede malo mamo za moja leđa, podigni ona hepik, e kada vidiš li ovo ovdje tačkevo, e vidim. E kaže, ovo ti je mjeri se daljina gdje ćeš. E šta ti ono tam ubaći? Ma klozet, sine. E dobro, i on na nišani pricne puljku pljus. E eto majko, nemaš više klozeta. Ma nije mi sine za klozet, ali nemaš više niti baba. Džemo, može bar sad ovljetim. Stani, Bolan, sačekaj malo. Dođem ti ja neki dan u Zagreb, požurio za Split, hoću iz Splita za Sarajevo, uletim u voz, gledam gdje ću sjesti, kupeo jedna gospođa Zagrebčanka, ono očuvana, garažirana, možda joj treba ulje promijeniti, a vrata, uvalim se kod nje, sjedim. Kajem, gospođo, izvinite, molim vas, opet radi sigurnosti, da provjerim, jer ovaj voz ide za Split. Čujte, gospod, prvo nije voz, nego vlak. Pa dobro, rekao, jel ide, kaže, a što ne bi išao? Ona onda mene našeno da se približi, kaže, a gospod, jel znate vi koliko puti ovaj vlak do Splita? Pa rekao, vjerovatno sad ide 5-6 sati, ovo nova linija, znaš. Au, gospod, ali ćemo se, kaže, navozati. Rekao, ne, ne, gospođo, ali ćemo se navlačiti, pošto je vlak, ne? I ja, ona, znaš, ono, koluta očima, vruć ono dan, ja si joj uzeo novine, ona malo, malo, nogu preko noge. Ja zinu u nju, ona opet nogu preko noge. Kaže na meni, gospod, kako ste tak bedasti, kako ste zinuli u mene? Rekao, gospođo, vi da znate koliko ja volim, a vi je na moje oči gužvate, pa to stvarno nema smisla. Jao mene, kak ste vi Bosanci bedasti. E sad ja ono rekao da malo izvučim se, jesam stvarno zagrdio. Kaže ja njoj, gospođo, hoćete da vam otpevam jednu svoju glazbicu? Napravio sam, rekao, jednu lijepu skladbicu za prijedlog za himnu federacije. Taj dolje što te čeka ne liči na čovjeka, on može da te lupi, sve zube da ti skupi, protezu da ti kupi, sigurnost da ti da. Oh yeah! Obeđemo, dobro, sad uljetim. E sad uletim. Nakon 5 godina pauze, došao Mujo ponovo na more sa familijom kod dobrog svog starog prijatelja Ante. Ovaj je sav sretan, ne zna sam kako da ga dočeka jer ga je iznenadio. A, bogati, a vidi ko mi je došao, A čime bi te mogao prijatelju počastiti, a? A bi li mogao probati splitsko pivo? Dobro, dobro, to nisi probao sigurno, a? Ili bi mogao Karlovačka, još bolja hladna ima, a? Ma nisam ti ja, Ante, nešto za pivu. A, bogati, a bili moga vina probati, ima vina dobroga, hladno vino, a? Imam ja za te nešto specijalno, bogati, moga bi ti probati tisove krvi, a? Joj, Ante, nemoj ga lahati radi mene klati. Ovih dana bosanske vlasti zabranile da se pričaju vicevi o Sulji i Muji.
ali narod ko narod odmah se dosjeti pa kaže: bila dva Slovenca, Suljček i Mujček. I tako ti Suljček dođe kod Mujčeka iz Austrije u Sloveniju i vode prijateljski razgovor. Kaže Suljček: čuj stari, šta misliš ali kod vas ovdje u naprednoj Sloveniji ima pedera? Ma ne znam, otkud ću ja znati da li ima pedera? Pa evo recimo, ja tebi dam 500 lipa da ja i ti jednom spavamo. Ma da, šta ti je, dolazi obzir. Zašto ne, evo dam ti 1000 lipa da jednom spavamo. Ma nema šansi jebaću, šta ti jebaću, ti stvarno nisi normalna, šta je to s vama? Pa evo, ču stari, dam ti 2000 lipa, to nije mala lova, čovječe, za jednom. Mu je nešto konta, vidi, ma šta znaš, 2000, ipak mogu se neki biznis napraviti. Dobro, kaže, hajde, odlučio sam se. Eto, kaže, vidiš, ima, kaže, pedera, ali nema sredstava u naprednoj Sloveniji. Oh yeah! Ej, Sanđu! Pazarče, dođi malo vam. Znaš li ti, Jarane, šta znači šatrovački šima šimao? E, znam, živi mi ti, Džemko. Evo ja ću sad naučiti. To ti znači maši ušima. A znaš li kako se kaže šatrovački holandžanka? Ne znam, bagomi. E, to ti, Jarane, se kaže ovako, džanka lanka ho. A znaš li ti, Pazarče, kakva ti je Srbija najbolja? A ne znaš ni to, jel? E, Srbija ti je najbolja kad je ko pička. Što je manja, sve je bolja, ha? Valja lova. E, haj sad, vozica. Cipiripi, jedna mala reklamca. Pokopno društvo Tajfun. Sahranjujemo po najmodernijim evropskim standardima. Vaše samo da umrete, sve ostalo naša briga. Tajfun.